i psihološkinja, i dečica, i fotograf da nas fotografiš. Koliko vas je malo, koliko ste... Mnogo smo jaki, mnogo ste jaki. Tačno. Tačno. A znate šta je povod što smo bili ovako došli sa psihološkim, sa fotografom, sa poklonima, šta mi smo počastimo? Zato što smo pobedili. U čemu Jeste, igra? vi ste... Omiljeni smo. Najlajkovije. Malo vas je, ali ste omiljeni, to je veoma neko i drago nam je i evo vidite od nas ovaj mali poklon, da se počastite za najškolske godine i da budete ovako dobri i omiljeni i u narednim školstvima. Hvala. Čestitamo i lepo se odmorite za raskost. I od sebe krećemo ove bilje malo veće nego do sada, je tako? Sad ne uživajte u ovome što smo uživali. Čestitamo i učiteljici što je organizovala rad udarenja i akciju i sve ostalo. I roditeljima, tako je. Što su došli na ovu priredbu i na ovu svečanost, tako da lijepo se provedite na raspustu i vidimo se u sve. Ja bih rekao razlog mog dolaska i dolaska mojih saradnika, psihologice, nastavnika sa kamerom i fotoaparatom, koji će napraviti malu reportažu u ovoj prilici. Vi znate već razlog mojih dolaska, tako vi ste pobednici u našem takmičenju najlajknije odjeljenje koje organizujemo na zadnjih 5 godina. Ne znam, nisam jutro si pogledao tačno koliko imate lajkova. 970, koliko vas je u ukupnom razredu, nema više od 20, ili tako? 21, znači ako dobijemo, pa svako je dobio počet od 10-50 lajkova, dobro niste pojedinačno dobili, nego kolektivno razred dobio i to je još lepše nego da je neko pojedinačno osvojio lajkove. Dragi edukacija, čestitam, zaista mi je drago što ste tako gostovima prišli toj akciji i da imate toliko prijatelja, toliko poznanika, toliko ljudi koji vas voli, koji vas je i vašu fotografiju razredno lajkovao i evo primite od nas ovaj mali poklon da se počastite sa kraj školske godine. Ja vam želim prijatan raspust, lijepo se provedite, lijepo se odmorite, a u septembru, upravo septembra se vidimo i krećemo u nove pobede, možda i u lajkodeljenju, možda u učenju, možda u nečem drugom futbalu, odbojci, dalje, bitno je da budemo tu, da budemo živi, zdravi i odmorni vredi, je tako. Još jedno prijatno. Lepo se odmorite i vidimo se u septembru.